Nebitno da li imate 15 ili 65 godina, važno je da znate da pružite prvu pomoć. Ona svakome može da zatreba i zato je važno da svako i zna da je pruži, jer nekome može značiti život. Najčešća asocijacija na pružanje prve pomoći je veštačko disanje, ali je to samo jedna od veština koju bi svako trebalo da nauči. Verovatnoća da će ta osoba da preživi ukoliko se krene sa ranom reanimacijom je mnogo, mnogo veća. A zapravo i sam postupak nije težak i svako može da nauči, a jedino što se ljudi plaše, ali zapravo nema razloga jer ne mogu nikako da naškode, a itekako mogu nekome da spase život. Usvajanje znanja i veština iz oblasti pružanja prve pomoći predstavlja zapravo kolektivnu bezbednost. I jako je bitno da svako od nas zna prvu pomoć. Naglasila bih da prva pomoć nije medicinska pomoć i da medicinsku pomoć naravno mogu da pružaju samo lekari, ali svako od nas može da pruži prvu pomoć i prva pomoć, ja volim da kažem, je sve ono što, sve osim onoga da prođemo pored povređenog i unesrećenog. Tako da i sam poziv hitne pomoći ili pomoći iz okruženja može da predstavlja prvu pomoć u tom trenutku ako mi zapravo smatramo da ne možemo da pomognemo. Ako se nađemo u situaciji da treba da pružimo prvu pomoć, važno je da... Osoba koja pruža prvu pomoć da uzme nekoliko sekundi za sebe, da bude smirena, da bude pribrana i tek onda da priđe povređenom. Također je jako bitna bezbednost. Znači, pre svega moramo obezbediti prostor i pre nego što priđemo osobi moramo da znamo da je to bezbedno za nas, da ne bi naškodili pre svega sebi, jer onda ne bi smo mogli pomoći ni u nesreći. Edukaciju o pružanju prve pomoći Crveni krst Pirot realizuje stalno sa građanima svih uzrasnih grupa. Prošle godine su i u vrtićima sa predškolcima realizovali radionice prilagođene njihovom uzrastu. Edukacija se realizuje i u školama, ali i za ostale građane, među kojima su i radnici različitih kompanija. Prošle godine je više od 600 zaposlenih obučeno u Crvenom krstu Pirot. Mi radimo, kao što sam rekla, obuke za zaposlene, imamo licencirane predavače i također pored tih obuka tu su i obuke za vozače, za civilnu zaštitu, za vojsku. Nedavno je obeležen i Svetski dan prve pomoći. Tako je, mi smo 9. septembra obeležili Svetski dan prve pomoći i ovogodišnja tema je bila prve pomoć u digitalnom svetu. Pre svega želimo da približimo svima prvu pomoć i postoji aplikacija Prva pomoć, tako da na taj način može svako da ima prvu pomoć u džepu. I da se o ovoj temi informiše i na mobilnom telefonu. O obukama koje Crveni krst Pirot realizuje, zainteresovani mogu da se informišu na stranicama organizacije na društvenim mrežama, a na sajtu Crvenog krsta Srbije ovih dana dostupan je i kviz provere znanja iz oblasti pružanja prve pomoći.